da približimo, opa, sljedeći korak, ovako. Može kokosovo brašno, to će biti jedna mala kašika, ovako, op, o jebote. Malo smo preterali, nema veze, kokosovo brašno je jako zdravo. Ima onako fin, svež, dobar, privlačan ukus čoveče. Onda sljedeće, ovo, samo mi smo završili, opa, vidio kako vežem, jebote, vidio ovo brzina, vidio ovo čoveče, opa, to je to. Pusti bre se čoveče, ali moje kuhinje, moje kuće, kuhinje. Tema za današnji klip će biti moj novi shake bez suplemenata čoveče. Jedva čeka da vam pokažem. Možemo da krenemo, jel tako? Može. Ajde, idemo sve redom. Fokus da vidimo. Fokus, odličan, tu je. Super, fokus opet. To može. Ovako, šta će nam trebati? Treba će nam shake me, shake me. Znači posuda za shake. Onda, treba će nam jedna crnčuga. A pošto ja sad nemam trenutnu crnčugu, trenutno, onda moram da spojim dve banane, fokus, odličan, i obavezno da je sa nalepnicom bonita, bonita. Oh yeah. Onda sljedeće šta će biti kokosovo brašno, 200 ml vode, onda ovako, da vidimo šta je ovo, koštunjavo voće, možete da uzmete koje god želite, orasi, lešnik, badem, indijski orah i tako dalje. I šta će biti ovde, što niste još videli na mom kanalu, to će biti fokus, odličan, jaja od prepelice. Ako me niste slučajno dobro čuli, jaja od prepelice čoveče. Yeah. Treba će nam 5 komada. E sad ovako idemo lagano, znači ova jaja od prepelice malo teže se skida ljuspica, ali nije problem, mi ćemo to sve da skinemo. Ovo ćemo tu, ovo ćemo ovde, ovako. Sad vidimo da li je fokus ovde, da li se vidimo. Perfekt. Sad vidimo ovde. Fokus. Odličan. E, ovako. Znači, prvo banana, opa. Znači ovako, stavimo bananu. Opa. Opa, evo, znači, da bude crnčuga, opa, i obavezno sa nalepnicom, prvo banane, opa, vidi, opa, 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 evo, opa, da približimo, opa, sljedeći korak, ovako, može kokosovo brašno, to će biti jedna mala kašika, ovako, op, o jebote. Malo smo preterali, nema veze, kokosovo brašno je jako zdravo. Ima onako fin, svež, dobar, privlačan ukus čoveče. Onda sljedeće, ovo, samo mi smo završili, opa, vidio ovo kako vežem, jebote, vidio ovo brzina, vidio ovo čoveče, opa, to je to. E sad sljedeće, ovako. Znači, orasi, fokus, ja se nadam da je dobro fokusirano, ja malo šaka i to bi bilo to. Orase možete da uzmete od babe ili bilo koga, svako ima u kući. Opa, onda, to smo završili. Ovako, ovo tu, to smo završili. Možemo, to ćemo za kasnije, e sad, jaja od prepelice, to morate da vidite, dosta teško. Teško se skida, ali to nije problem. Ovako, treba će vam jedan nož. Ovako, sad ćemo pokazati kako to treba, mislim. Inače, se ovde, samo da se mi vidimo, opa, fokus, yes. Za jaja od prepelice. To imate poseban alat, da kažem, makaz za to, ali ja trenutno nemam, tako da gledaću da vam što bolje objasnim i da pazite. Ovako. Jaja od prepelice, pošto je malo čudno, vi ćete vidjeti, ja volim ovako da napravim, opa, i samo malo da, e jebe, previše sam, ali nema veze, opa, evo ga, samo pustite,
I evo, to je to. Opa, odlično, pazite da ne uđe ljuspice, opa, to je jedno. Ima tu još, samo mora paziti. Ovako, opa, i samo malo da... Opa, evo. Samo pazite polako, nigde ne žurite. Malo sam se zeznuo. Samo malo da... Evo, to je to, opa. Ovako. Evo, opa. Drugo. Opa. Evo, treće. Znači, samo malo. Op. Ovaj se ne da. Ne da se, evo, samo malo da ovako, opa. Evo ga. I još jedno ostalo. Samo pazite, nož je oštar, znači lagano, nemojte da žurite. Evo ga ovako, op. Evo ga. Opa, to je 5 komada, ovo bacimo, opa. E sad ovako, stavimo vodu, 200 ml, opa. To je to, dosta. Ništa više. I sad ćemo da stavimo u shake me, shake me. Fino ga, opa. Dobar. E sad ide u shake me, shake me, ovako, opa. Još jednom. I to je to, čovječe. Ovaj obrok je gotov za minut, da kažem. Možda i dva, ali može i za minut da se reši. Evo, neko me zove, čovječe. E, evo, napokon da završim klip, puno pozive, ima puno posla, ali... Nešto mi se nije snimalo, ali tu sam za vas. Zašto? Zato da vam ulepšam dan, čoveče. Ajde mi probamo ovaj shake, znači shake me, shake me. Slika za thumbnail, fokus. Može, da vidimo shake, živali. Au, čoveče. Dakle, ovaj shake, ako idete u školu, žurite, nemate vremena da jedete, bolje ovo da napravite nego da kupite nešto u pekari. Ovo možete i pre treninga i posle treninga, samo lagano ovo spremite za minut, čoveč, imate perfektan obrok. Jaje od prepelice su veoma bogata nutricionalne vrednosti, bolja čak nego obična jaja. Ako niste probali, ja vam toplo preporučujem da probate ovaj shake, imat ćete veoma, veoma puno snage i shake je odličnog ukusa, čoveče. Moji ti bri, to je bilo to što se tiče ovog klipa, sviđa, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, to mi jako znači. Hvala što pogledali klip, vidimo u sljedećem klipu.